Luna Đogani, pevačica i pobednica Zadruge 2, pre nekoliko meseci objavila je da je u drugom stanju, a nedavno je saznala da čeka devojčicu. Ona je veoma aktivna na svom Instagram nalogu, gde redovno pokazuje svojim pratiocima šta radi, a sada im je pokazala i šta jede. Kako se može videti, u pitanju su morski plodovi, a nema sumnje da je pevačica bila i tekako sita. Đoganijeva je dodala da tokom trudnoće ima promjene raspoloženja. Kad se nekad pogledam u ogledalo, pomislim kako sam ružna i debela, pa mi suze same krenu, dodala je između ostalog Luna.